Dva nova digitalna rentgen aparata stigla su u Pirotsku bolnicu. Ministarstvo zdravlja je krajem prošle godine opredelilo značajna sredstva za nabavku ovih aparata. Jedan mobilni C-Look koji je stigao u našu bolnicu, instaliran i koristi se u operacionom bloku. I drugi rentgen aparat, digitalni, 12,5 miliona dinara, koji treba ovih dana da bude montiran i pušten u rad. Doktor Nenad Zdravković, zamenik direktora Pirotske bolnice, kaže da je prethodna oprema bila stara i do 30 godina i da će ova dva aparata biti od velikog značaja za pacijente Pirotskog okruga. Mi zadnjih 20 godina ni jedan aparat na rentgenu nismo dobili. Znači, sva ta oprema je starija od 20, neke aparati 30, a jedan i 40 godina, sad smo ga demontirali skoro. Mi smo pre 4-5 godina, evo 6 godina kako smo sa Goranom, pokušali i uradili smo da malo osavremenimo postojeću opremu, da je nadogradimo, da dobijemo kvalitetniju sliku. To su takozvani CR uređaj, pseudodigitalizacija, i ona je značajno popravila postojeći rad, ali to nisu pravi digitalni rentgeni. Znači, sada po prvi put u Pirotsku bolnicu stiže pravi digitalni rentgen, u stvari stigo je, još uvek ne raspakovan, priprema se prostorija za montažu, verovatno će u narednih par nedelja taj aparat biti montiran i pušten u rad. Doktor Nebojša Jovanović, pomoćnik direktora opšte bolnice Pirot, kaže da su se aparati na odeljenju radiologije u poslednjih 5 godina često kvarili, tako da su bili neophodni novi. Mi smo i do sad imali C-Look u operacionoj sali, međutim u poslednjih 5-6 godina je dolazilo do čestih kvarova, tako da smo još pre nekoliko godina započeli akciju da nabavke. Zahvaljujući menadžmentu i Ministarstvo zdravlja prepoznalo naše potrebe, tako da smo dobili ove godine novi C-Look za potrebe operacione sale. Prednosti ovog C-Looka su višestruke: manje zračenje, slike su veoma dobre, mogućnost pamćenja snimaka je preko 150.000, može da zapamti. Još jedno od većih prednosti, znači, uklapa se u sve ono što mi već do sad imamo, znači imamo nove operacijne stolove sa ekstenzionim nastavcima, tako da možemo kod nekih operacija kuka da koristimo i da odradimo veoma kvalitetno profilne snimke koje do sad smo radili, ali sporadično, zato što je bilo veoma teško da se odrade. Vrednost ovih digitalnih rentgen aparata je 20,5 miliona dinara.